Dakle, svakodnevne su nam situacije kada nam se raspoloženje menja, ali su svakodnevne situacije i kada čujemo da je neko emotivno nestabilan i zapravo, dakle, nekako jedni drugima pričamo svakojake naše muke i saznanja, ali zapravo šta znači ovaj pojam? I govorit ćemo i o pojmu samoće danas u Srbiji i uopšte, dakle, oko nas, o nekim pojmovima koji se menjaju. Kažu, dakle, današnje 30. nekadašnje 20. da li je takva situacija i o čemu razgovaraju i, dakle, kakva pitanja postavljaju ljudi danas, pre svega mladi oko nas, pričat ćemo u nastavku emisije. Doktorka Milena Milanović, klinički lekar klinike Laza Lazarević, sam dobro rekla. Tako dobrodošli. Je. Hvala najlepše, bolje vas našla. I kada kažemo zapravo emotivna stabilnost, šta to znači? Kad kažemo emotivna stabilnost, to znači i sve. Zato što emotivna stabilnost je ta koja nam omogućava da budemo stabilni i duhovno, to jest psihički i fizički. Samim tim, kada smo zaokružili tu priču emotivne stabilnosti koja je u bazi i osnovi i psihičke i fizičke stabilnosti, mi smo u mogućnosti da prosto radimo, stvaramo i napredujemo u životu, što nam stvara osjećaj zadovoljstva. A zadovoljstvo nam je bitno da bi imali kvalitet tog dana i kvalitet života. Ali nekako nije nam uvek lako i brojne stvari nas u jednom danu pomere. I može li se reći zapravo da je ta emotivna stabilnost konstanta? Emotivna stabilnost ne može biti konstanta. Vrlo je normalno da se parametri menjaju, kako vremenski parametri, tako i parametri našeg raspoloženja, kako parametri naše forme, tako i parametri okruženja. Tako da vrlo je normalno da se su promene nešto što je prisutno, ali je takođe i potrebno da mi sebi te varijacije dopustimo. Da ne očekujemo od sebe da stalno sad budemo dobro raspoloženi, jer prosto to je nemoguće. I kad tako visoke ciljeve sebi zadamo, veoma je moguće da doživimo i te neke padove mnogo jači, intenzivniji nego što oni možda realno jesu. Ali kako onda, izvinite što vas prekidam, jedna osoba koja je, na primjer, izuzetno senzibilna, s druge strane je perfekcionista, da sebi objasni, dakle, momente kada nije baš lepo i kada nije sve kako valja i kada se osjeća tužno. Onda će nekako, čini se, mnogo jače doživljavati to. Jeste, ali onda bi trebalo da se poradi na onome što dovodi do toga da se neko loše osjeća, odnosno da se poradi na perfekcionizmu koji sam po sebi nije poželjan, jer prosto izaziva negativne emocije, a one posle samim tim što su negativne dovode do nestabilnosti. Nama nije praktično cilj da se osjećamo nestabilno, nego da budemo stabilni. A opet to se i tiče tog, sad ja često umem da spominjem to ego stanje odraslog i uopšte poziciju odrasle osobe. I dok smo mladi, dok odrastamo, sve je dopušteno. Dopušteno je da fantaziramo, dopušteno je da maštamo, dopušteno je i kad smo odrasli, ali prosto kada je čovek odrastao, onda sve to bi nekako i trebalo da može da drži pod kontrolom. To je suština. Da osvesti... Ili bar da se ne ljutimo na sebe i na druge poput malog deteta. Tako je, da se ne ljutimo na sebe poput malog deteta, fantastično rečeno. I da smo u situaciji da imamo kontrolu nad sopstvenim odlukama i odgovornost nad istim. Da li nam u nekom, kako da kažemo, u određenom segmentu odmaže i situacija opšteg pojma sreće koji je svuda oko nas, dakle, priča o bezuslovnoj sreći i sve, dakle, i reklame kada gledamo i tu je neka idilična atmosfera i mi zahtevamo od sebe da sve bude bolje i nekako, dakle, taj pojam sreće svuda oko nas pa onda dodatno opterećuje naše živote ili ne?
Pa znate kako, ja zaista verujem da bez obzira što smo preplavljeni svim tim glamuroznim reklamama i uopšte pričom o tome i forsiranjem cele te prosto priče o sreći, ja sam sigurna da većina nas, velika većina nas, ipak ima jedan kritički stav prema tome da sve to nije baš tako izvodljivo i realno i da su to zaista samo prosto montirane i našminkane, doterane reklame i život je sasvim nešto drugo. A u životu i kada nije tako sjajno, ne znači da nije, da je loše. Možda nije tako dobro skroz, ali može da bude i solidno i stanje solidnosti može da izazove jedno lepo produktivno osjećanje u čoveku. Tako da sigurna sam da u principu svima nama kada smo u situaciji posmatrača imamo jedan prosto moment gde zadržavamo svoje mišljenje, jer svakako to kao našoj vrsti nam je dostupno. Kada govorimo o pojmu sreće, onda nekako često ćemo čuti i mlade koji se žale da su emotivno nezadovoljni, nestabilni, sami, i ljude koji oko nas govore da je dosta usamljenih, dakle i ljudi bez partnera. Imate li vi takav utisak i zapravo, dakle, šta se dešava oko nas pa je sve više ljudi koji su sami? Ja apsolutno imam takav utisak. U klinici gde radim, ja osim što individualne psihoterapeutske tretmane sprovodim nad mladim ljudima i nažalost sve više je korisnika naših usluga upravo među tom nekom mladom populacijom, ali bože moj, sve je to za ljude, zlu ne trebalo, zato i služi ova klinika. Hoću da vam kažem da i u individualnom radu, a imamo i klub mladih gde doktorka Ristić i ja vodimo grupu mladih adolescenata, tako da je to jedan grupni psihoterapeutski pristup i tu sam zaista jedan na jedan praktično u situaciji da spoznam sve kako oni dišu i kako razmišljaju i sa čim se susreću i sa čim se bore. Tako da stanje usamljenosti, pogotovo u tim malo ekstremnim situacijama kada su oni pogođeni i nečim što se zove stigmatizacija, jer kod onih ljudi koji su možda upoznati sa tim da se oni leče, to je pogotovo jedan poseban, da kažem, izraz. Dakle, još uvijek smo puni predrasuda. Naravno da jesmo. Nismo dovoljno filmova i knjiga pogledali i pročitali. Pa nismo, ali smo mnogo napredovali u poslednjih 5, 10, 15 godina izuzetno, tako da sam ja zadovoljna. Evo, to je sad jedan taj holistički pristup gde sam ja zadovoljna kako mi napredujemo. Uopšte, ne posmatram da smo tako loše. Dobri smo, dobri smo. To nije danas više kao ranije, zaista. I ja veoma često kada me neko od mojih pacijenata pitali kako ću ja sa to, da li ću ja nekad biti kao što sam nekad bila ili bio, ja kažem ne, bit ćeš još bolji jer imaš privilegiju da ovde saznaš mnoge stvari koje možda neko drugi u sličnoj situaciji koji nije ušao u prosto proces da se bori za sebe, nije doznao, tako da ne, nećeš biti kao ranije, bit ćeš mnogo bolja. Možda bolje i od mnogih drugih. A kada govorimo o ljudima oko vas i dakle o razlozima samoći i usamljenosti. Šta kažete? Kako su vam saznanje? Dakle, ne samo ljudi na klinici sa kojima pričate. Da, ja sam sad pomenula prosto taj deo mog iskustva, a što se tiče okruženja, naravno da gotovo svako kad ima prosto informaciju čime se bavim, iskoristi situaciju da što šta i pita i treba da pita. Ja sam pripadam grupi lekara koja zaista smatra da ljudi koji se bave pravnim naukama, ekonomskim naukama, matematikom, književnošću ili već šta god, nisu prosto svoje vreme posvećivali nekim drugim stvarima, pa ne mogu ni znati. Zato i valjda služe lekari da onda o tome i pričaju. Ne treba da ih mrzi. Tako da često sam u situaciji da slušam razne problematike i nekakva pitanja. Tako da situacija je strašna, jako je teška, međutim mislim da... Gde su nam koraci, gde nam je izbavljenje? Izbavljenje, ja zaista verujem da je u nama samima, u načinu razmišljenja.
I to je taj kognitivno-behavioralni sistem. Hajde sad i da objasnimo o čemu reći. I hoću i da objasnim. Na srpskom, ako ćemo prosto prevesti kognitivno-behavioralne procedure terapije, kognicija je naše razmišljanje, naš intelekt. Behavior je naše ponašanje, a tehnike za popravku su upravo kognitivno-behavioralne. Dakle, alati gde mi upotrebljavamo naš razum, našu inteligenciju, razum, da prosto popravimo naš behavior, odnosno naše ponašanje. Tako da u osnovi tih mehanizama alata jeste jedan ABC sistem gde imamo kao A situaciju, kao B naša razmišljanja i promišljanja o toj situaciji i kao C emocije, osjećanja koje nam se javljaju, koje su zapravo prouzrokovane tim našim mislima. Tako da ako smo recimo sami, sad jedan primjer plastičan, ako smo sami, onda mi možemo da prouzrukujemo, veoma često prouzrukujemo osjećanja, nelagode, neprijatnosti, pogotovo ako želimo to da promenimo. Ako ne želimo, mi nemamo tu problematiku i uopšte ne moramo da pričamo o toj varijanti, to je neka druga priča, onda mi uživamo i prosto nam je sve super i nemamo problem sa funkcionisanjem. Ali ako smo u situaciji da ne želimo da budemo u toj poziciji samoće, da li zato što nam prosto treba neko da bi bio naša druga polovina ili da nam upotpuni dan ili ulepša trenutke ili smo tako vaspitani, prosto imamo modele iz porodica, što je kod većine od nas, mi smo svi negde odgajani u porodicama koje su funkcionisale u skupa ili nismo, ali prosto smatramo da je to ispravno. Onda ta situacija kad smo sami može biti veoma toksična za nas u smislu jer produkuje naše toksične misli koje jednostavno prouzrukuju onda osjećanja nelagode, neprijatnosti, pa sve do intenzivnih emocija, da se to nikad neće promeniti, da je kraj svega, da se sunce nikad neće pojaviti kao ni svetlost na kraju tunela. E onda kada smo u tom jednom začaranom krugu, veoma je teško naći okidač da se izađe iz njega. A gde je onda mogućnost, alat da se tako nešto uradi, da svako od nas, to zaista može svako od nas da radi sam sa sobom. Samo mi je mnogo važno da napomenem da ništa na ovom svetu nije lako. I da ništa se, nikakva promjena ne dešava ni preko noći. I dakle, ne postoji čarobni štapić ili čarobna pilula. Čak i pilula pomogne samo vaše mehanizme da se borite sa nekim situacijama. Ali za sve potrebna ta neka vežba u životu je sve trening. Koliko puta nešto ponoviš, toliko puta će, toliko je verovatnije da ti tako nešto uđe prosto u mehanizam ponašanja. Bitno je da se detektuje situacija. Koja je situacija? Ja sam sam. Da li se ta meni situacija dopada? Ne, meni se ta situacija ne dopada. Zašto? Definišeš sebi potezama, zato, zato, zato i zato, iz tog i tog navela sam razloge. Potom, detektuješ svoje misli. Šta sam ja mislio na tu temu? Pa mislio sam da ako sam sam, ja nisam dovoljno zadovoljan, mislio sam, produkovao sam misli da jednostavno moje popodne, moje veče nije dovoljno lepo zato što sam bez nekog sa kim ću da ga podelim. I šta je na kraju takva misao kod mene izazvala? Da sam tužan, da sam neraspoložen, da mi je dan nikakav, da sam veče upropastila. I kako onda nam tu naša kognicija pomaže, naš razum, kako nam pomaže oko toga. S obzirom da neki krajnji osjećaj vezani za tu temu samoće jesu da nema spasa, onda mi se vratimo u realitet. Stani, da li meni zaista nema spasa? Pa ima spasa, evo ovde sam i dalje sam živ. Znači nisam umro ni juče, ni prekjuče, sve funkcioniše, dakle neću umreti ako sam sam. Pa zašto ja ne nađem partnera? Pa dobro, imao sam iskustvo, jedno, drugo, peto, ne, to mi ne odgovara. Znači situacija, racionalizacija situacije, znači nisu mi odgovarali. Okej. Biće situacije da možda mi nekad neko drugi odgovara. Dakle, šta opet? Nisam umro, tu sam, sve okej. Ne znači da nema kraja niti mraku, niti ovaj nedostatak, ni nemogućnost pojavljivanja svetlosti. Prosto stavimo
realnost u poziciju da je nešto i dalje u mogućnosti za rešavanje i potrebno je da čovek jednostavno bude, da kažem, aktivan učesnik svog života, a to će upravo postići na te načine kada se racionalno razmotri i uključi da jednostavno to kako je bilo ne znači da, ne može da bude i da bude i kasnije. I sada što se desi? Je li to ponovno to neko ljuto dete u nama koje nije odraslo? Kada mi zaista kažemo, ma nema šanse, pa ne znam, nema svetlosti na kraju tunela ili čak ljudi ne vide zaista nikakav put pred sobom zbog toga što se trenutno ništa ne dešava. Jesu li to onda možda neke maske i pokrivalice i opravdanje za neke druge situacije ili to prosto je neko neraspoloženje i nemanje motiva i zapravo nevera u nešto neko bolje sutra? Pa ljutito dete bi reagovalo drugačije. Ljutito dete bi reklo, ma šta me briga, neću ni da tražim partnera, šta će mi partner, ja želim do kraja života da budem sam, ovako mi je baš super. I onda imate ove danas neke devojke koje se silno prosto uređuju i kojima je strava to što su single, što su strava i sav svoj trud ulažu u taj beskreni izgled koji zaista, verovali ne, stvarno odbija muškarce. Zašto odbija muškarca? Sad ovo mnogim mladim devojkama nije jasno, a što bi to odbilo? Pa baš sam lepa i privlačna. Pa odbija zato što se beži od suštine. A suština je kakva si ti kao osoba. Koliko si ti nežna, pitoma, koliko si ti prosto spremna da tog nekog muškarca poneguješ. Koliko si posvećena. Tako je, koliko si posvećena njemu, a ne sebi. Nije poenta sebi, nego je poenta partnerstva, to zajedništvo. Tako da, kada se prosto bavimo toliko sobom, one reaguju, na primjer, iz ljutitog deteta. One su se naljutile, jer im prosto jedna, druga, peta, sedma, petnesta opcija nije uspela i onda su se, eto, ljutito krenule samo k sebi. To je jedan revolt. To je izraz, na primjer, revolta. A kada razmišljamo na temu da prosto ta naša situacija ne može da se promeni. Da, ili ipak panika, šta ćemo, kad ćemo, da ćemo. A panika je posebno štivo. Posebno tema i posebno štivo. To je već stanje gde smo mi potpuno anksiozni, nervozni, nestrpljivi. To tek nikog ne privlači. Tako da, zaista u osnovi jedna smirenost i adaptacioni mehanizam u smislu da prihvatimo, ovo je možda i ključni moment, možda najbitnija rečenica koju sam rekla do sad, a to je da prihvatimo realnost onakvu kakva jeste, sa idejom i tendencijom da je promenimo ako želimo. Znači, bez negacije i bez prosto, sad ja sve govorim to o normalnim zdravim stanjima. Da, koji si su uprošlo. Ne ulazim u situaciju kad nekome treba medikamentozna terapija da bi se smirio. Ali ako neko može da reguliše svoje stanja, onda je potrebno da se udahne duboko, izdahne polako i jednostavno krene u situacije koje su ti poželjne, koje prosto želiš. To je sve što zapravo trebaš da uradiš, ali pre toga trebaš da odradiš jednu mnogo važnu stvar, a to je da napraviš strategiju. A šta ti zapravo želiš? Znači, malo odvojiš vremena za sebe, malo promisliš šta ja želim, u kojoj sam situaciji, da li hoću da promenim, kako bi mogao da promenim. Ako prosto nemaš ideju, zaista postoji danas već jako puno ljudi koji možda mogu na tu temu nešto i da kažu. Evo, ove emisije su, sad kažu, skupa je psihoterapija. Pa evo, ovo je recimo situacija gde mnogi mogu da čuju nešto. Gde ste rekli, jeste za ljude koji mogu da čuju, koji su u stanju da ipak mogu nešto da primene i bez psihoterapeuta. I apsolutno. Ja se radujem ovakvim javnim radionicama gde je prosto onda ovako nešto dostupno svima. I gde prosto svako može biti konzument nečeg što je u inostranstvu već realno potpuno jedna normalna stvar, ali kod nas se smatra luksuzom. Pa ako je luksuz, hajde da ipak napravimo situaciju da bude dostupan i drugima. Da još nekome pomognemo i pružimo informacije. U kom procentu danas Beograđani, hajde kada govorimo o ovom gradu, odlaze na različite vrste psihoterapija? S druge strane, imamo i različite radionice i dakle određena predavanja. Sve to negde ljudima pomaže, ali jesmo li te predrasude prevazišli ili ne, kada govorimo o privatnom delovanju, odnosno dakle odlasku u razgovor jedan na jedan?
Pa ja imam zaista utisak da poprilično jesmo. Puno toga je dostupno na tržištu. Ja sam zagovornik da sve što pomaže treba i da se koristi. I sve što prija nekome, neka i konzumira. Ali, s obzirom da je preplava raznih opcija gde ljudi nisu dovoljno edukovani za to što rade, imaju nekakve sertifikate koji nisu prosto možda adekvatni. Ja se ograđujem, ne želim o tome da govorim. Da, samo prosto želim da napomenem ljudima da kad odlaze negde se raspitaju kod koga idu i sa kakvim referencama i sa kakvom licencom neko pristupa da se bavi nečim što je izuzetno... I u zavisnosti kakav problem čovek ima. Da li odlazite zbog toga što ste sami pa ste tužni ili imate određene tegobe psihičkog, psihološkog karaktera, kako već. Tako je, ali u principu i za ovu prvu problematiku koju smatramo lakšom, isto je potrebno da neko zna šta radi, jer prosto to je nekakva metodologija koja se uči i tačno postoji način kako se dolazi do problema i kako se problem rešava. Nisu to samo pusta ćaskanja i uz kaficu ili bez nje. Prosto zna se šta se radi i samo je moja topla preporuka je da se prosto neko raspita kod koga ide, odnosno kakvu školu, kakvu metodologiju taj neko završio. Jer ja verujem da svako ko jeste završio zna šta radi. Sad je sad pitanje još jedno jako važno, a to je izbora našeg terapeuta. Terapeut može biti osoba koja nam prija i koja nam ne prija. Dakle, da bi prosto sa nekim radili na nečemu što je za nas vrlo intimno, vrlo je poželjno da nam negde taj neko zaista i prija i trebalo bi sebi da dozvolimo i prosto tu mogućnost da promenimo terapeuta ako prosto se nismo tu negde pronašli po tom nekom senzibilitetu ili tako god. Tako da i to je jedan moment koji ljudima jeste poznat, ali nije osvešćen. Sad mislim ako nije im odgovarao, ali krenuje kod njega i ide i dalje, pa ništa nećete napraviti. Tako je, tako. Dakle, da se prate efekti. Tako, mora da se napravi jedan savez između klijenta i terapeuta i onda to može jako lepo da isfunkcioniše i negde, barem škola koju ja pohađam i čiji sam kandidat za psihoterapeuta, to je transakcionalitičarska škola, transakcionalitičarski institut, ona negde zagovara da je nekih 10 seansi sasvim dovoljno, može to biti 7, može biti 12, ali neki, da kažemo, optimum desetak viđanja je sasvim dovoljno da se zaista reše konkretni problemi, a ne u prevodu venčavanje sa klijentom, pa idete kod terapeuta 5 godina. I nemate nikakve rezultate. Znači, šta je indikator za to da li vam terapija odgovara ili ne, to je da li je terapija dobra ili nije, da li ste vi rešili problem ili niste. Da li napredujete, kako se osjećate. Tako je. Hvala puno, Milena, na izdvojenom vremenu. Evo, dakle, kada smo već rekli da su ovo neke vrste televizijskih radionica, odnosno da pomognemo nekim ljudima koji nas gledaju, hajde da zakažemo u narednim mesecima još jedno viđenje na neku drugu temu, pa da još nekim ljudima pomognemo da nađu svoj put i možda razreše neke probleme. Ja sam vrlo raspoložena i kada bude bilo prilike, ja ću se rado odazvati. Hvala puno. Hvala. Hvala vam.